pomaže Bog, evo nas ponovo sa knjigom Živjeti za večnost od Svetog Teofana Zatvornika. Nastavljamo šta smo čitali prošli put. To je razlaganje čovekovog života na 3 dela. Na telesni, duševni i duhovni. I prošli put smo čitali o telesnom životu. Ovaj put ćemo čitati o duševnom životu. I ako nije bilo jasno prošli put, možda sam bio nejasan. U ovoj knjizi su sabrana pisma koje je Sveti Teofan Zatvornik kao monah slao iz svoje kelije. On je 20 godina bio u potpunoj samoći i imao je prepisku sa nekom svojom vjernicom s kojom se dogovorio da će voditi prepisku preko pisama, pošto je on svetitelj iz 19. veka. I vernica mu je slala pitanja u vezi svojih duhovnih problema i psihičkih, kako bismo savremeno rekli, i svojih nekih iskustava i doživljaja u novom okruženju. I onda vrlo je nekako utešno i blisko što god priča Sveti Teofan ovde, zato što to da li je ta vernica možda bila neka mlada devojka ili šta je bilo u pitanju, ali je sve vrlo, vrlo utešno i nama svima vrlo poznato. Tako da sada ćemo da čitamo o duševnoj strani čovekovog života. I kaže ovako: druga strana ljudskog života, duševni život, i 3 njegove glavne funkcije. Prva funkcija, misaona strana sa njenim oblicima, znanje i nauka, normalne funkcije razuma i prazno lutanje misli. Ulazili ste unutar sebe, uđimo ponovo. Pogledajte samo kakvo tamo mnoštvo različitih uticaja i kretanja postoji. Čas jedno, čas drugo, čas ulazi, čas izlazi, čas se prima, čas se odbacuje. Nastaje i preoblikuje se. Jer duša se neprestano kreće i nije u stanju da stoji na jednom mestu. Ako pogledamo dušu u celini, ništa nećemo razabrati. Njena dejstva prvo treba razvrstati, pa tek onda svaku vrstu dejstava posmatrati posebno. Još davno smo razmotrili sva dejstva duše i razgraničili 3 vrste dejstava: misli, želje i čula. Znači, to su dejstva duše, nevezano ništa za telo. Duša svoja ima svoje misli, želje i čula, nazavši svaku posebnom stranom duše, umnom, voljnom i čulom. Uzmimo sada tu podelu i počnimo sa razmatranjem svake strane. Umna strana. Ako je nama primetna pometenost, ona najviše prostora ima u mislima, dok se želje i čula već pometu pod dejstvom misli. Ali u razredu misli ne kreće se sve u neredu i tu postoji niz ozbiljnih poslova. Oni zapravo i čine stvarni duševni život kada su misli u pitanju. Evo tih poslova. Čim ste pomoću svojih čula primetili nešto s polja ili ste čuli o tome priču drugih, da su oni primetili svojim čulima, istoga časa sve to mašta zamišlja i pamćenje pamti. I u dušu ništa ne može da uđe mimo mašte i pamćenja. I naredna umna delatnost oslanja se na maštu i pamćenje. Što pamćenje nije sačuvalo, to ne možeš ni da zamisliš, pa o tome nećeš ni razmišljati. Događa se da se misli rađaju pravo iz duše, ali i one se istoga časa oblače u sliku, tako da je umna strana duše sva slikovita. Ali mašta i pamćenje samo pribavljaju i čuvaju materijal za misli. Same pa kretnje misli ishode iz duše i vladaju se po njenim zakonima. Prisjetite se kako vaš mlađi brat, kada vidi neku novu stvar, odmah se obrati vama ili drugima sa pitanjem: a šta je to? A ko je to napravio? A od čega je to? I neće da se umiri dok mu se ne odgovori na sva ta pitanja i dok ne bude zadovoljan. Misaonost duše započinje upravo sa pojavom ovakvih pitanja. Ona donosi misli kao odgovor na njih ili prima gotove misli o tome od drugih. Mašta i pamćenje ne misle. Oni su radna snaga, podjarmljeni. Sposobnost duše na njih Sposobnost duše od koje potiču takva pitanja i koje traži i donosi misli kao odgovor na njih naziva se razum. I njegova je stvar da rasuđuje, promišlja i pronalazi zahtevana rešenja. Pratite malo sebi i naći ćete da ništa ne činite bez promišljanja i razumevanja. Svaku sitnicu treba razmotriti, svaku. Ma kako da se to u trenu događalo, svuda se pojavljuje rasuđivanje i kreće se po prethodno označenim pitanjima. Kada razmišljate, tu još nema određene misli. Određena misao nastaje kada nađete rešenje nekog pitanja.
Vaš razum kruži tražeći šta predstavlja neka stvar, otkuda ona, radi čega je i drugo. Kada sami nađete takvo rešenje ili kada ga čujete od drugih pa se saglasite sa njim, obično kažete sad shvatam, nema više šta da se objašnjava, stvar je rešena. To rešenje donosi mir vašim mislima u odnosu na predmet koji vas je zanimao. Tada se vaš razum okreće drugim predmetima, a misao do koje ste došli pohranjuje se u duševni arhiv, pamćenje, odakle se po potrebi uzima kao pomoć u rešavanju drugih pitanja ili kao sredstvo za slaganje drugih misli. Ukupnost svih shvatanja koja tako nastanu predstavlja način vašeg razmišljanja, koji u svakoj prilici pokazujete kroz svoje reči. To je oblast vašeg znanja koje ste stekli misaonim naporom. Što ste više pitanja rešili, tim više imate zaokruženih misli ili pojmova o stvarima. Što je više takvih pojmova, to je širi krug vašeg znanja. Na taj način, kao što vidite, iznad vašeg pamćenja i mašte stoji razum, koji svojim misaonim naporom dobija za vas određene pojmove ili znanja o stvarima. Ne polazi nam za rukom da dobijemo odgovor na svako naše pitanje. Veći deo njih ostaje nerešen. Misle i ne smisle ništa određeno. Zato kažu možda ovako, a možda i onako. To daje mišljenja i pretpostavke kojih u celini uzev kod nas ima i više nego određenih znanja. Kada neko rasuđujući o određenoj vrsti predmeta sam ili uz pomoć drugih dođe do velikog broja zaokruženih misli i pojmova o njima, a ono što je nerešeno uspe da dopuni zadovoljavajućim mnjenjima ili pretpostavkama, onda da bi taj krug predmeta mogao da smatra dovoljno poznatim i objašnjenim, sve do čega je došao dovodi u red. Logički, dosledno izlaže i daje nam nauku o tim predmetima. Nauka je kruna misaonog rada razuma. Sve ovo vam pričam da bi vam bilo jasnije u čemu bi trebalo da se sastoji prirodna, zakonita delatnost naše misaone sile. Ona bi trebalo trudoljubivo da promišlja o onome što je još nepoznato, kako bi spoznala i to. Veoma malobrojnima dato je da budu naučnici. Ne mogu svi ni da se bave naukom, ali da rasuđujemo o stvarima koje nas okružuju kako bismo dobili određeni pojam o njima, to je svakome moguće i to svi treba da rade. Time bi zapravo svima trebalo da budu zauzete misaone sile. Koliko, to zavisi od sopstvene sile, ali ona treba da uvek bude zauzeta ozbiljnim delima promišljanja i prosuđivanja stvarnosti. No šta vidimo kada je naša misaona delatnost u pitanju? Neprekidno kretanje slika i predstava bez ikakvog određenog cilja i reda. Misao ide za mišlju, čas u nizu, čas jedna protiv druge, čas idu napred, čas se vraćaju natrag, čas beže u stranu i ni na čemu se ne zaustavljaju. To nije rasuđivanje, nego lutanje i rasejanost misli. Reč je dakle o stanju sasvim suprotnom onome kako bi trebalo da bude kada je naša misaona sila u pitanju. To bolesno stanje toliko je odomaćeno i zajedničko svima da nećete naći ni jednog čoveka koji bi postojano mogao da se bavi ozbiljnim misaonim radom, ne podležući rasejanosti i lutanju. Ne podležući rasejanosti i lutanju pomisli koje ga odvlače od suštine stvari i povlače na razne strane. Mi se često zamišljamo. Kakvo je to stanje? Evo kako. Mi se često zamišljamo i sad kakvo je to stanje zamišljenosti? Evo kako. Misao silazi u arhiv pamćenja i pomoću mašte prebira tamo po svim sakupljenim sarudijama, prelazeći sa događaja na događaj prema poznatim zakonima spajanja pojmova, prepličući ono što je bilo sa onim što nije, a često i sa onim što je nemoguće, dok ne dođe k sebi i ne vrati se u stvarnost koja je okružuje. Kažu zamislio se, udubio se. Udubio se, ali u ispraznost, a ne u ozbiljno prosuđivanje stvari. To je isto kao i maštanje u snu. Pratite sebe pa ćete uvideti da vam veći deo vremena prolazi upravo u takvom lutanju misli. Ponekad nam čitav dan ni jedna ozbiljna misao ne padne na um. Molim vas da na to obratite pažnju i da se pozabavite rešavanjem pitanja. Je li u redu da razumno stvorenje postupa na takav način? A ja ću se međutim okrenuti drugim oblicima duševne delatnosti. I sad, nakon ovoga sledi ovde je Sveti Teofan Zatvornik opisao našu misaonu stranu duše. Nakon ovoga sledi da opisuje voljnu stranu, to se tiče naših želja, naše volje, slobodne. I onda nakon toga ide čulna strana, srce. Veliki značaj srca u čovekovom životu, uticaj strasti na srce. To će da bude zanimljivo. Ajde, možda čak najbolje, evo, pročitat ćemo, nastavit ćemo sad sa voljnom stranom duševnog života, a onda ćemo da ostavimo čulnu stranu o srcu. To će sigurno da bude zanimljivo. Ostavit ćemo to za zasebnu emisiju, zasebno emitovanje.
Voljna strana duševnog života. Njene funkcije ispravno i neuredno stanje voljne sposobnosti. Voljna strana. Sila koja deluje ovde je volja. Ona voli i želi da stekne, upotrebi ili učini ono što smatra korisnim ili potrebnim ili ugodnim za sebe, a ne voli i ne želi ono što je suprotno od toga. Nemir volje zahteva odgovarajuće delanje. Zato je volja najdirektnija delatna sila čija je nasušna potreba da živi i deluje. Ona drži pod svojom upravom sve sile duše i tela i sva pomoćna sredstva i sve ih pušta u akciju kada treba. U njenoj osnovi leži revnost ili usrdnost, žudnja za delanjem, a kao uzročnici pored nje stoje prijatnost, korisnost i potreba, kojih kada nema, revnost spava, a delatne sile gube intenzitet i opuštaju se. One podržavaju želju, a želja razbuktava revnost. Tok razotkrivanja ove strane duše je sledeći. U duši i telu postoje neke potrebe kojima su se prilagodile i životne potrebe, porodične i društvene. Te potrebe same po sebi ne daju određenu želju, nego samo podstiču da im se potraži zadovoljenje. Kada je jednom na ovaj ili na onaj način došlo do zadovoljenja potrebe, posle se odmah za buđenjem potrebe javlja i želja za onim čime je potreba ranije već bila zadovoljena. Želja uvek ima određeni predmet koji potrebu zadovoljava. Neka potreba je bila zadovoljavana na različite načine, zato se sa njenim buđenjem javljaju i različite želje. Eto, zanimljivo. Čas jedan, čas drugi, čas treći predmet koji može da zadovolji potrebu. U tako pokazanom čovekovom životu ne mogu se vidjeti potrebe izvan želje. U tako pokazanom čovekovom životu ne mogu se vidjeti potrebe izvan želje. U duši se roje samo ove poslednje i zahtevaju zadovoljenje, čini se same za sebe. Šta duša da radi sa ovim željama? Pred njom stoji izbor. Kome od željenih predmeta da da prednost? Od izbora dolazi odluka, da se učini ili uzme ili upotrebi izabrano. Nakon donošenja odluke pravi se odabir sredstava i određuju se način i red izvršenja. Zatim na kraju sledi delo, u svoje vreme i na svom mestu. Svako čak i najmanje delo odvija se po tom redu. To možete da proverite na bilo kom svom delu. Ponekad se po navici sva ta dela obavljaju u trenu i delo sledi odmah za željom. Izbor, odluka i sredstva uzimaju se tada od pređašnjih dela i ne zahtevaju naročit postupak. Kod starijeg čoveka gotovo sve se radi po navici. Retko se događa bilo kakav poduhvat ili početak koji izlazi iz uobičajenog poretka dela i znanja. Tako se događa da formiran život zahteva odgovarajuće dela. Pošto se ona često ponavljaju, prirodno je da prelaze u naviku. Narav, pravilo života i karakter. Iz ukupnosti svih navika, pravila i poredaka te vrste formira se način života određenog lica, kao što se iz ukupnosti utvrđenih pojmova formira način njegovog mišljenja i pogleda. Poznajući nečiji način života, možemo pretpostaviti i pogoditi šta on misli u ovo ili ono vreme i kako će da postupi određenim okolnostima. Za rukovoditelja delatnog života postavljena je razboritost, koja je takođe razum, samo što stoji na službu volji. U misaonoj oblasti razum rešava kako šta jeste od postojećeg, a u voljnoj i delatnoj određuje kako šta treba da se čini da bi bilo postignuto ono što se želi. Kada razum navikne da to uređuje kako treba, onda čovjek svoje poslove obavlja uglavnom uspešno i tada mu se opravdano pripisuje razboritost, umeće uspešnog vođenja dela sa tačnim izborom sredstava prema ciljevima i sa usklađivanjem dela prema spoljašnjim okolnostima. Iz ovoga što je rečeno, neće vam biti teško da izvedete zaključak o prirodno zakonitoj delatnosti volje, koja, kao što vidite, jeste gospodarica svih naših sila i čitavog života. Njena je stvar da određuje oblik, način i meru zadovoljavanja želja koje se rađuju iz potreba ili koje ih zamenjuju, da bi život tekao kako treba, donoseći čoveku mir i radost. Kod nas postoje, kao što je pomenuto, potrebe i želje, duševne, telesne, životne i društvene. Ne pojavljuju se kod svih jednako, jer nemaju svi isti život. Nego je kod jednoga ovako, a kod drugoga onako. Do čoveka je da odredi kako u svojoj situaciji može i treba da zadovolji svoje potrebe i želje, da izabere odgovarajući način i da živi u skladu sa tim. Voditi zdravorazumno svoj život prema ustanovljenoj normi, sa svim njegovim delima i poduhvatima, to je zadatak voljne ili delatne strane našeg života. Tako bi trebalo da bude.
ali udubite se u razmišljanje i pogledajte šta se u stvari događa. Kada je o misaonoj strani reč, mi često bivamo smeteni i rasejani i misli nam lutaju, dok u voljnoj strani vladaju nepostojanost, nered i hirovitost želja. Ili hirovitost želja. A sa njima i dela. Koliko nam samo vremena prođe u neradu i dokonosti. Idemo vamo ili onamo, ni sami ne znajući zašto. Radimo i popravljamo, a ne umemo da damo zdrav odgovor za to. Upuštamo se u poduhvat za poduhvatom i u posao za poslom, ali iz svega toga proizilazi samo sujeta. Rađuju se samo nove želje koje nikako ne možeš da zadovoljiš. Samo daj i daj. Raspalila se naša gospodarica volja. Pogledajte još koliko je u nama onoga što podstiče želje. Gneva, mržnje, zavisti, tvrdičluka, sujete, gordosti i slično. Izvor želja treba da budu prirodne potrebe porodičnog i društvenog života. A šta je prirodno kod svih njih? One samo uznemiravaju prirodu i čitav poredak života. Odakle ta varvarska najezda? Ostavljam vam da razmislite o tome, a ja ću da požurim prema kraju. Vrlo zanimljivo. I ostavljamo čulnu stranu koja se tiče srca, ostavljamo je za idući put. Ovo su sve stvari, mislim, ako smo pazili, ako smo slušali, ovo mi sve možemo da vidimo u sopstvenom životu. Ovo su sve neke stvari koje svako od nas može da poveže sa nekim životnim svojim iskustvom. Koliko često nas muče te želje. Stalno nas muče želje, uvek je to. Uvek je to i uglavnom je to u pitanju, a mi često to ili ne želimo da prihvatimo, ili možda smo nesvesni, ali uglavnom su želje u pitanju. Šta god nas tišti, šta god bilo, da li bilo ne ide nam na poslu, ne mogu da nađem devojku, ne mogu da ono šta god daje, uvek je nešto iz neke koristi. Ta želja, znači postoji neka želja s naše strane koja nije zadovoljena. I sad tu se onda postavlja pitanje, pa što nam nije uslišena želja? Što svaki put, što nam se tako često ne ispunjavaju želje? Koji je uzrok tome? Postoji li neki realan i konkretan, stvaran odgovor? Da ne bude lažno. I onda se tu vera dovodi u pitanje. I sve su to stvari za misaonu stranu duše. Tako da, eto, neću više da dužim. Toliko za danas. Sljedeći put nastavljamo i čitamo o čulnoj strani duše, to jest o srcu. I onda nakon toga ćemo čitati o duhovnoj strani čoveka, kako je to Sveti Teofan Zatvornik u 19. veku opisao, tako da eto. Toliko za danas. S Bogom.